Ćao ljudi, dobrodošli u još jednom novi klip sa Remom, nadam se da ste svi dobro i da uživate. Ja vam danas snimam stari stan tur. S obzirom da ne bih da izlazim napolje zbog privatnosti zgrade i to, snimit ću odavde šta i kako, da vidite šta ima i tako to. Znate već. Vi ukoliko ste novi, obavezno like i subscribe, nemojte da zaboravite. A mi možemo da krenemo u lagani stan turčić. Stari stan tur. Pošto imamo novi, znate već. Pošto ovako radim sam, vidjet ćete mene tu, ali evo ovo je ulaz zgrade, poprilično neki fancy ovo ono, znate. I onda idemo uz stepenice gore ka stanu gde sam bio i gde trenutno čistim, da bi vam pokazao sve, jel te? Ali sve o svemu, dolazimo do vrata i voila! Welcome guys! Welcome! Evo, namestio sam. Mr. Rema, malo rukica, ovo ono, znaš kao? Što se pališ, retardi. Ovo je stančić, znači ovde je WC koji ćemo pokazati kasnije. Ovde imamo terasicu i ovo je bila dnevna soba sa šankom. Ovde, znate, bila su ona svetla iza. Ovde je bio kompić za stream i to. Ovde je TV i tamo je kuhinjica. Kuhinjica bila koju koristio nikad nisam, ali nema veze. Rešio sam sad da vam pokažem, pošto je sad sve čisto. Znate već, znate Rema, kad je telo snimao stan tur, kad je bio haos, onda nisam teo. Ali evo upalimo i svetla, da vidite. Baš su onako fancy. Klimica je tu. Mislim, sad nemam mnogo da se pokaže, da budemo realni. Malo su isprljani zidovi, ali jebi ga, brate, bio je tu komp i to. Tamo su sedeli ljudi. Šta se radi? Nije savršeno, ali okej. Ovdje imamo mikrotalasnu, te forice, ovo ono. Žene, ako vas zanima, gorenje, beko. Sprdam se, beko. Ali nisam koristio nikad, koristio sam da kuvam kafu, vidite, ovo nisam stavio, a ovo imam i prljave tanjere, nisam prenovao, i to moram da stavim, nema veze. Mikrotalasna klasika, ovdje su tu neke morići, ova neka ostava i tako to, ali sve u svemu stanje poprilično fin, moram priznam, za jednu osobu ili za par je idealan, kao što vidite, evo, iz ovog ugla možda izgleda i najbolje. A ovamo, kroz ovu sobu, kao što vidite, ja bi ga imao i usisivač tu, imamo tu i terasicu, nećemo da izlazimo, je moja spavaća soba, ovo mi je, treba da pakujem, jebi ga, ne krijem nikog tu, života mi je, evo da udarim, pum, jesi tu pizdati materina, jesi tu, ne vidite, nema nikog, ali da, tu ima neka led svetla iza. Kad je spuštena roletnica izgleda bolje, čak i da vidimo, ove roletnice su na ovaj kao držiš da ti spusti, ali to zbog vas, čisto da vidite kako izgleda noću. Ajde, ajde, ajde. Prestao sam. Naravno kad su tu jastuci i to, izgleda mnogo bolje, ali možete da menjate boju, klasika. Vidite, ubacio sam ove sjelice kao neki rave da je, brate, naravno možete da promenite, da stavite boju koju hoćete, ali tipa recimo, ajde, plava. I onda je tu kao blejala plava, naravno sa svetlima iza. Gledao sam Sidemen, ali da, sa svetlima iza izgledalo je vrh. Pogotovo kada se pogasi ovo svetlo i to. Da, ovo nisam snimio ovde, kao što vidite, je veš mašina i naravno tu neke stvari koje također treba popakujem, ovo nije moje, to ostaje i te gluposti. Ovde je još jedna, a to je bilo garderober. Kao što vidite, tu ima neke kutije gore, tu su bila moje košulje, odela, šta god, i tu neke gluposti sve, realno ne zanima vas previše. Vas realno zanima gde sam kenjao, jel da? Jel znam kako je, brate. Znam kako je, svi hoće da znaju gdje Rema kenja. Ali da, ovo je WC, šoljica klasika tu, ja Ono malo još kao, što se palimo, g, GG, brate, respekt. I tu sam se tuširao, uglavnom sa odećom, pošto ne volim da se tuširam go. Ne znam, imam neki trip kad se tuširam go, tako da ja se tuširam sa odećom, ako niste znali. I sve devojke koje dođu kod mene moraju da se tuširaju sa odećom isto. Realno, tako je kućno pravilo, pa sad sviđalo se vama ili ne, mene stvarno ne zanima, brate. Stvarno me ne zanima ako vam se sviđa ili ne. Spremam se, ljudi. I nije neka fora, iskreno. Da budem realan, i nije neka fora, ali da pogasim ova svetla. Čisto da imate osjećaj kako je bilo, kako sam ja blejao. Uglavnom pogasim sva svetla, upalim ova iza, upalim ovo iza TV-a i tako blejim, brate. Tipa, evo sad ću vam pokažem. Sednemo ovde, ovako, op. I, brate, laganica, blejica, gledamo TV, ustanem tamo gore, spremim kokice, ovo ono, šankić tu. Ful je stan bio, ali vreme da se promeni. Tako da, eto, selimo se, počinje druga verzija Reme. Novi prostor, nove avanture streamovanja i to znate već. Tako da, eto šta vam kažem, hvala vam puno što ste me pratili. Ovo sve ne bi bilo moguće bez vas, realno. I dok sam kastovo i sada dok streamujem, što me gledate, svaki stream, što gledajte tu, igramo Counter, gledamo Major, šta god to bilo, vi ste uvek tu i zbog vas je moguće. Sve to, naravno, novi stan tour ćete vidjeti uskoro, posle ovog klipa. Spremit ćemo i to, samo čekam da se sve stvari onako sklope, znate, da stignu sve stvari koje treba da stignu, svetla, ovo ono, da bi realno mogla da snimim stan tour kakav valja, a ne onako polovičan, pa kao, ej ljudi, stiglo mi i ovo, pa da snimim i to, pa ej ljudi, pa idem, nego hoću kad sve bude gotovo da vam snimim, da vidite šta i kako i eto, da zajedno se sjedite sa mnom. Ali da, to bi bilo to, braćo moja. Jeste ovo malo kraći klip, ali neću da odužavam, ne znam šta vam pričam, kao, vreme je realno da se krene na nešto novo, ljudi moji. Mora malo promjenu u životu, ovaj stan ima i neke loše vibe-ove, loša sećanja, ima i neka dobra, naravno, ovdje sam počeo streaming karijeru nazovimo je, ali da, završit ćemo je ovdje, u ovom stanu stavljamo tačku, a novo poglavlje kreće uskoro, mislim, vjerojatno već i krenemo da gledate ovaj klip, ali da, htio sam još jednom da vam se zahvalim stvarno od srca, što me pratite, svaki dan mi je bolje uz vas, iskreno, kad budete na streamu, kad gledajte, kad pričamo, sprdamo se, i nadamo se da ćemo izgraditi nešto što je to možda najveće na CSGO sceni do sad, jer realno svi ostali su propali, ostao sam samo ja i još par ljudi tu i to je to. Sprdam se, ljudi, stvarno se sprdam, nego volim tako da lupam gluposti, nema odmah da pije, propali, pušte kurac hejter, iskreno, ali da. To bi bilo to što se tiče ovog videa, vi ako ste novi, naravno, subscribeujte se, lajkujte ovaj klip, meni znači puno. Dođite na streamove, uvek je zabavnije, kad ima više ljudi uvek je zabavnije, jel te, svima. I streameri se osjećaju mnogo bolje, to verovatno već i znate, ali da, imate sad dual stream i trovo i YouTube, možete gledati gde god vam odgovara. Tako da, ja sam tu, pitanje je da li ćete se vi pojaviti, znaš. Tako da, braćo moja, novo poglavlje kreće, zajedno sa vama, naravno. Hvala vam puno na ove, eto da kažemo, ajde, prethodne 2 godine dok ste me gledali što streamujem, prošlo je skroz, znači negdje krajem septembra je bilo 2 godine streamovanja, ja iskreno nisam mogao da verujem, ali proslavit ćemo i to na neki pametan i dobar način. I to je to. Ja se odjavljujem iz ovog stana, a u sljedećem klipu vidjet ćete kako mi izgleda novi stan, a vi, kao što znate, nastavite da gledate moje. Nastavite da igrate deathmatch, samo nastavite da fragujete.